ako tu budemo neuspešni, onda je zaista, onda nismo dobro uradili posao i nismo se dobro pripremili, a ja mislim da Srbija apsolutno, i to sa puno kredibiliteta kažem, u svemu prednjači u ovom procesu, u odnosu na ostatak regiona. Politički je u redu da podržimo uvek region, regionalnu saradnju i nama je u interesu da ceo region napreduje, ali ja sam uvek veoma jasna oko toga jer znam kako izgleda i nova metodologija i koliko su drugi pripremljeni i koliko su radili na tome. Srbija je mnogo radila na tome i može svima da pruži i ekspertsku podršku i tehničku podršku i mi ćemo to i raditi u budućnosti i uvek volim da se to naglasi i kad su pregovori u pitanju i kad je u pitanju korišćenje i uspostavljanje struktura za predpristupne fondove i kohezionu politiku. Nama predstoji pripreme i mi aktivno radimo, to želim da znate, na klasteru 5. Iako ove godine, kao što znate, je situacija takva da u prvoj polovini godine tokom francuskog predsedavanja nećemo i nismo otvorili klaster za koji smo spremni, to je klaster 3, konkurentnost i inkluzivni rast, ali mi uporedo, imajući u vidu dakle, da ide i, idu i dakle, brojni, da kažem, projekti koje mi sprovodimo već u okviru i klastera 3, ali i klastera 5, mi se aktivno pripremamo i za klaster 5, dakle, ne gubimo vreme i klaster 5 je koheziona politika, zajednička poljoprivredna politika i resursi. Ne moram da objašnjavam koliko je važno da lokalne samouprave budu angažovane i da pomognu i ministarstvu, naravno, za evropske integracije u pripremi onoga što će biti jako važan zadatak u okviru kohezione politike i poglavlja 22 koje se nalazi u klasteru 5, a to jeste dakle, buduća strategija regionalnog razvoja, održivog regionalnog razvoja i ono što mislim da je vrlo važno da smo razumeli da ta strategija ne može da se piše od krova pa da ide dole, nego mora da se radi dakle, sa lokalnih planova razvoja koji će se onda objedinjavati, gde će se mapirati resursi i gde će se videti zaista kako ta održiva politika regionalnog razvoja, potpomognuta naravno fondovima Evropske unije predpristupnim, može da da najbolji rezultat. Najbolji rezultat će biti i novo zapošljavanje i mladi sa više šansi na kraju krajeva i populacioni deo politike koji će značiti da ljudi ostaju u svojim mestima sa više šanse za zapošljavanje, sa boljom razvojnom perspektivom. Prema tome, to su zaista važne teme kojima se bavimo i ja verujem da ćemo u narednom periodu kao ministarstvo koje je zaduženo za pripremu zakona o kohezionoj politici, mnogo raditi sa lokalnim samoupravama i samo bih zamolila da ovu tehničku pomoć u najboljem smislu iskoristite, naravno pre svega za nova znanja i nove modele rada, ali i za možda da kažem i privlačenje ljudi i zainteresovanost ljudi da počnu da se bave ovom temom i u okviru lokalnih samouprava. Jer nije to sad, znate, kvantna fizika da ne može da se nauči, nego se radi o tome da treba pokazati malo volje i entuzijazma i da zaista ojačamo te kapacitete u lokalnim samoupravama i za korišćenje fondova i naravno za uopšte sam proces evropskih integracija. Evo ja tu imam odličan primer mog dragog prijatelja, gradonačelnika Leskovca, koji je puno, zaista moram to da kažem, puno uradio i što se tiče prekogranične saradnje i Leskovac je puno uradio na privlačenju brojnih projekata sa jednom dobrom strukturom koja može da se osnaži, ali dobrom strukturom i mislim da evo možete i vi da pomognete malo ovim manjim opštinama, jer tu je suština međuopštinska saradnja i međuopštinsko povezivanje. I uvek ćete više sredstava dobiti ako regionalizujete projekat. Ako ne kažemo da je projekat važan samo za naš grad i samo za naše mesto, ako ima i tu regionalnu komponentu, odmah on skače u smislu reputacije i važnosti projekta na toj listi i veće su šanse da se novac povuče i da se realizuje projekat na korist građana, dakle i vašeg grada, ali i celog tog regiona. Zahvaljujem još jednom na pažnji i nadam se da ćemo nastaviti sa dobrom praksom saradnje dakle, svih nivoa vlasti, a posebno lokalne samouprave i naravno delegacije Evropske unije koje se takođe zahvaljujem i naravno stalnoj konferenciji gradova i opština.